Pozdrav svima, evo nas u novoj epizodi. Johnson je sezona 1, epizoda 4, vratno. Stvari, ovo je epizoda 4. U ovoj epizodi, kao što vidite, vozimo svinje do mesta za... Prodao sam bicikla jer to nije za njega. Vozimo gore do mesta gde se nalaze svinje da istovarimo pa idemo dalje. Jebem ti, ali mu ide o teškom uzbrdo je. Baš mu je teško, brate. Idi. Dobro, ne mora. To mi je. Imaš u kuću. Imaš u kuću. Imaš u kuću ti, pička ti, matka. Evo ih. Obe. Evo ga, taj čuveni svinjac. Evo, ovo u stvari jeste epizoda 2. Pravo je Johnson bio. A gde se ovo istovara? Još napred. Evo ovde. Ne vidim gde. Da. Možda ko će ti pitkati. Ne, nemoj to, ćuti. Nećemo to da kažem. Znamo mi. Otvara, idemo dalje. Aj, lebati. Pa ti kupim biciklo da se voziš za mnom biciklo. Ajde, evo ti. Da se voziš za mnom. Gde beše ta pod... Nije pod mjesec. Ja, pa ja sam deaktivirao biciklo. Jepik. Trči za mnom, ajde. Evo, polako ide. Malo se li pre meni.
Nastavljamo. Je vreme. A kupim dve. A gde su svinje? Tamo gde su krave, jel? Ajde, dimčina iz njega je. Još napred. Nisam mleka se. Svinje, jo? A šta? Da vidim, me interesuje. Pa da. Rusi, ta Bosna ili IMT, evi. IMT ovaj 558 560 tad vam mogu da pa možeš mogu. Tvoje oko. Šta si kupio? Za Rusa? Kupi DV.
Ovdje moram polako, znaš. Možda. On ga neri, ono ga plače od trećega, došli mu delovi. Aha. Ne treba nego da. Šta? Šta da počne? Nemoj da kosiš ništa. Idi po drugu kosu, još jednu dotere. Ko kosu, kosi, ko... Ko svinčiće nosi, a? Aha. Koliko ima? Ima 30 svinja. Koliko ima? Još... Koliko ćemo još? Još jednu, dve ture. Da si... A to si joj ti gurao guzicu, ovaj, ruku. Ti si oplodio. Nije više žaba ploditi, sad je džoni ploditi.
Čekić. Nikad stići do krava, bok. Ništa, još ova tura i dosta. To je u kojoj ruke čeka, a drugi je mrzili pre mene. Malo je glasno, ali to je zato što mi je mikrofon pojačan. Da biste čuli taj razoran zvuk. Baš je bučan, ve. Predobar je. Nije do mene, traktor je bučan, stvarno. E, još ovu turu da izvezemo. I onda ćemo se baciti na neke druge. Druge ture, druge poslove. Kako se ne pati? Mnogo ti je dobro grožđe, samo da znaš. Baš odlično.
Da. Baš je buča, ne? Jedva te čujem. Moramo, da. To možeš, ja mislim da možeš bilo kojem prikolicu. Ali to ti treba onda front loader i to se za set, znaš. Kako? Ali to možda prisloniš da priđeš i da ono... Pa što bi to? A dobro, može i vreća, a na koju prikolicu misliš da staviš na ovu za seme? Kad posejemo. Kad završimo sve, pa... Mora polako, vozimo svinčiće, jebe ga. E, ovo je posljednja tura svinja, narode. Imamo ih za sada dovoljno. Ja ću da parkiram ovdje Johnsona, ti zatvori kapiju. Narode, ovaj je klip završen, vidimo se u sljedećoj epizodi, tu ćemo malo da sejemo nešto svašta, vidjet ćete džundirove, sejalice, monosem i tako dalje, pošto su sve njive uglavnom spremljene, a mi smo na kredit uzeli nekoliko, ovaj, bit će tu sejanja, na kremić, da, bit će tu sejanja kukuruza, žita, soje, ječma, sejaćemo svašta i čak i krompir zbog tamo nekog komposta, tamo vamo, vidjet ćete u ostalom. Ono što je važno jeste to da će biti i jabuke, braćemo i jabuke. Kako ćemo to da izvedemo, još uvijek nisam siguran. Braćemo ručicam, da. I to ćemo da imamo biciklom da beremo u korpu. To je to, do sad vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!